jeste Miloš Aleksandar Vučić vezao je svoju političku sudbinu za razrešenje, konačno razrešenje ubistva novinara Slavka Ćuruvije. Dok je odgovarao na novinarska pitanja, neko novinar ga je pitao koji je to slučaj koji bi odslikavao sve ono što se dešavalo u Srbiji, šta je paradigma problema kada su u pitanju privatizacije. Aleksandar Vučić je rekao da ono što njega tišti i ono što on želi da razreši, to je ubistvo novinara Slavka Ćuruvije, i da kaže da to ne obećava bez razloga, obećava da će to biti razreženo, kaže da ima informacije koje u ovom trenutku ne može da podeli sa novinarima. Uveren je da će Srbija konačno dobiti odgovor na to ko je ubio Slavka Ćuruviju. Postavilo se pitanje ima li tu odgovornosti Miljka Radisavljevića, specijalnog tužioca, zbog čega taj slučaj nije rešen. Vučić kaže ne, odgovornost je samo na njemu. Smo imali sve do 30 sekundi do predubistvo, kompletno sva saznanja o svemu. Ali nismo imali dokaz ko je potegao obarača. I nije mogao, usled nedostatka dokaza, da podiže optužnicu na osnovu zaključaka do kojih biste logično došli. Ali da ne istražujete dalje, nema potrebe, pošto sam vam ja rekao i znam da je mnogima neuporedivo draže moje glave da se dočepaju nego Miljkove, ja sam vam ponudio najlepši poklon na tacni ukoliko taj slučaj ne bude rešen. Tako da se ne sekirate mnogo. Biće dobra vest ili za moje političke protivnike moja ostavka ili izvanredna vest za građane Srbije da smo jedan strašan zločin uspeli da rešimo. A ja ne mislim tek tako da se sklanjam i povlačim, bez narodne volje.